Dobar dan. Izvinjamo se što prekidamo razgovor, ali traje suviše dugo, pa ne bismo da čekamo više. Ali možete samo da nam kažete kako ste smeli da dovedete radnike na zemljište gde je zabranjeno graditi bilo šta i gde je građevinska inspekcija pre 2 sata stavila zabranu? Da li znate da ste time prekršili zakon i da je zabrana godinu dana zatvor? Jeste svesni da rizikujete kaznu od godinu dana zatvora zbog ovog postupka? Dobro, hoću, važi. Okej. Važi. Okej. Dobro. Možemo i da čekamo, nije problem. Jel možete sad s nama da razgovarate? Kao što sam rekla, znate da rizikujete kaznu od godinu dana zatvora zbog ovog postupka? Da li ste svesni da možete da rizikujete godinu dana zatvora zbog ovog postupka? Došli ste ovde sa radnicima i ako piše zabranjena gradnja. Ćemo da nastavimo? Očigledno ste odlični u ignorisanju i zakona i građevinske inspekcije i komunalne policije. Razumem da ignorišete moje pitanje, pa vas pitam ponovo. Da li ste svesni da rizikujete kaznu od godinu dana zatvora zbog ovoga? Da li ste vi jedan od investitora? Ili ste jedini investitor ili radite za investitora? Možemo i da šetamo do Marakane, nije problem. Ne navijam za Zvezdu, ali možemo. Znate da je i ćutanje odgovor. I dok kad planirate tako da se terate sa zakonom? Dok neko ne popusti, ili tako? Ostavili ste radnike gore same. Jeste ponosni na takvo poslovanje? Gradite na zemljištu koje je klizište. Ugrožavate ceo ovaj stambeni blok ovde. Stanari se bune, nemate nikakvu dozvolu za to što radite. Zapravo, ne da nemate dozvolu, nego vam je zabranjena gradnja. Vi i dalje radite. Pa nas samo zanima dokle. Znamo da ste aplicirali za dozvolu za gradnju, niste je dobili. To što šaljete ko zna kome moju sliku i snimak, nemojte misliti da se plašimo. Mi radimo naš posao legalno, vi ga radite nelegalno, to je jedna razlika između nas. Aha.